zajedno sa profesorima smo izašli ovde, a oni su napravili slatkiše i slaniše kod kuće i uz pomoć njih pokušavamo da prikupimo dovoljno novca za njegovu protezu. Ovde ste vi u Tijabari, jedna ekipa je u centru grada, je li tako? Da, u centru grada je druga ekipa, delimo se u dve ekipe i dogovaramo se sa profesorima da organizujemo još neke akcije. Dobro, kako vam za sada ide, si zadovoljna? Pa da, bilo je dosta ljudi koji su pomogli i nadamo se da će još.